Edukacija najmlađih u vezi sa najvažnijim životnim namirnicama i očuvanjem životne sredine zadatak je kako lokalnih samouprava, tako i preduzeća koje se bave vodosnabdevanjem. Na tom planu daleko je odmaklo javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija iz Novog Sada. Naše preduzeće ima već dugu praksu da je domaćin studentima i srednjoškolcima vezano za upoznavanje sa samim procesom prečišćavanja vode. A ono što je novina, i uvideli smo potrebu da i mlađa deca, znači deca predškolskog uzrasta i nižih razreda do četvrtog osnovne škole, mogu biti veoma dobri gosti. I stavili smo projektom Čarolija vode težište upravo na tu grupu dece. Voda pokriva više od 70% planete Zemlje. Preko milijardu ljudi u svetu nema pristup pijaćoj vodi, a zbog konstantnog nedostatka vode svakodnevno umire i više od 5000 ljudi. Nažalost, u Srbiji još uvek nije dovoljno proširena svest o štednji vode i zaštiti vodenih resursa. U druženju sa novosadskim đacima trudimo se da im ukažemo na potrebu čuvanja i zaštite izvorišta, kao i štednje vode na svakom mestu i u svakoj prilici, poručuju iz tamnošnjeg vodovoda. Jako mi se dopalo, ja sam isto naučio mnogo što o vodi. Flaširana voda mnogo više nije dobra od one koje je česmovača, da treba nju više da koristimo i da je pijemo. Ako bacate plastične flaše, samo da vas upozorim da to treba više od 500 godina da se rastvori u zemlji. Trebali mi mnogo, mnogo, mnogo više da prestanemo. Da peremo toliko auta, da lickamo sve i da se toliko tuširamo svakog treninga. Ili. Pa za 100 godina nećemo imati dovoljno vode, ali ako budemo štedili, bit će veća količina, bit će mnogo više godina da opstanemo sa vodom. Ne. Ako ljudi ne budu zagađivali mnogo vode, onda će biti, ali ako nastave ovako da se ponašaju prema vodi i mnogo zagađuju i naši generacije budu zagađivali, neće biti više vode za njih, a ni za njihove generacije. Naučio sam da je 72% naša planeta i da je nije baš skroz plava, ali da je zovemo plavom planetom jer imam dosta vode. Sve što imamo u malim količinama treba da se štedi. I naučio sam dosta o procesu filtriranja vode i o tome kako dolazi do nas. Edukativno druženje sa novosadskim osnovcima postalo je deo tradicije koju održava javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Projekat pod nazivom Čarolija vode, koji se sprovodi od 2009. godine, prilagođen je nižim razredima osnovnih škola, a njegov cilj je da mališanima dočara kako izgleda proces prerade vode i koliko je važno da redovno štedimo.